90% glasača na jučerašnjem referendumu u Kataloniji je glasalo za nezavisnost tog regiona od Španije. Zvanično je objavljeno noćas u Barseloni na osnovu preliminarnih rezultata glasanja, koje je Madrid proglasio ilegalnim. U Barseloni je i naš novinar Vlada Banić. Vlada, dobro jutro. Veliki broj građana i policajaca je povređen. Da li je policija još uvek na ulicama i kako je Barselona dočekala ovo jutro? Ono što ja vidim je da nema više policije kao juče da patrolira non stop, verovatno da se oni povukli da se malo odmore, verovatno danas čekaju još jedan uzbudljiv dan. Kao što si rekla, poslednje vesti su da je čak 90% glasova bilo za opciju nezavisnosti. Predsednik pokrajine Katalonije, Carlos Puigdemont, je vrlo brzo po zatvaranju birališta rekao da će držati svoje obećanje da proglasi nezavisnost ako to bude odluka naroda, kao što vidimo jeste, tako da to je nešto što se može očekivati ovih dana, možda čak i danas ako budu prebrojani svi glasovi u Kataloniji. Izlaznost je dakle bila blizu 43%. Katalonski lideri se žale na metanje policije, veruju da bi izlaznost bila čak 55 glasača, što je bila prema informacija nezvanična. Juče centralna vlada u Madridu i premijera koji ostaje pri tome da je referendum bio nelegalan, naravno ne priznaju rezultate. Tako da verujem da će danas biti veoma uzbudljiv dan u Barceloni, u Kataloniji, u Španiji uopšte, da će stizati niz informacije sa jedne i sa druge strane. Mi ćemo ostati da vidimo što se događa. Dakle, poslednja informacija je da je broj povređenih blizu 800, to su lokalne katalonske zdravstvene službe prenele. Veliki broj za 7 miliona ljudi koliko je u Kataloniji. Tako da mi ćemo ostati ovde i naravno gledalci RTS obaveštavati sa najnovim informacijama. Slušajte. Hvala, Vlado, na ovom izveštaju.